Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo ovu logaritamsku nejednačinu. Ja ću naprijed zakade prepišem. Što se tiče ove logaritamske nejednačine, pre nego što krenemo da je rešavamo, potrebno je da vidimo koji uslovi važe ovde. Što se tiče logaritma, kada vi imate neki logaritam od nekog broja x za osnovu a, uslov je da bi ovaj logaritam bio uopšte definisan da i x, odnosno taj argument mora bude veći od nule i da osnova mora da bude različita od 1. Drugim rečima, mi kad imamo ovaj logaritam ovde unutra, unutar njega imamo argument x na kvadrat minus 1, znači taj argument mora da bude veći od nule. I šta tu imamo? Dakle, imat ćemo situaciju da x na kvadrat minus 1 mora bude veći od nule, odnosno to ćemo za početak da izjednačimo, da formiramo kvadratnu jednačinu. X na kvadrat minus 1 će biti jednako 0, odnosno x na kvadrat jednako 1. I sad nađemo koren ove kvadratne jednačine. Dakle, kada to iskorenujemo, x će biti jednako plus minus koren iz 1, x će biti jednako plus minus 1. Ajmo sada da vidimo kako izgleda ta kvadratna parabola. Pošto uz x na kvadrat ovde imamo pozitivan koeficijent i nule imamo minus 1, 1, ta parabola će ići ovako, dakle smejaće se, bit će konveksna, ovde su nam pozitivna rešenja, ovde negativna, ovde x osa plus beskonačno i minus beskonačno. Drugi uslov bi bio, znači ovde iz ovoga možemo da, ajde da zapišemo postupno, dakle, ovaj logaritam je definisan ako se svi x-ovi nalaze između minus beskonačno i minus 1, oni od 1 do plus beskonačno. Drugi uslov koji ovde imamo, da unutar ovog logaritma, sve što se nalazi, a nalazi se bukvalno ovo, mora da bude veće od nule. Dakle, ceo ovaj logaritam za osnovu 27 od x na kvadrat minus 1, on mora biti veći od nule po uslovu ovog zadatka. Odnosno, logaritam za osnovu 27 od x na kvadrat minus 1 mora da bude veći od logaritma za osnovu 27 broja 1. Dakle, mi smo ovu nulu prebacili u ovaj logaritam za osnovu 27 broja 1. Dakle, logaritam broja 1 za bilo koju osnovu je jednak nuli. Mi smo baš uzeli ovu osnovu 27 jer i sa leve strane imamo osnovu 27 i to će onda da se pokrati. Dobijemo situaciju da x na kvadrat minus 1 veće od jedinice, odnosno da x na kvadrat veće od 1 plus 1, odnosno 2. Izjednačimo to. Dobijemo da x na kvadrat jednako dvojci, da rešimo ovu jednačinu, dakle x će biti jednako plus minus koren iz 2, odnosno kad nacrtamo tu kvadratnu parabolu, mi dakle ovde iz ove jednačine, ako ovu dvojku prebacimo sa leve strane, dobijemo nejednakost x na kvadrat minus 2 da je veće od nule i postavlja se pitanje, dakle, kad je to veće od nule, dakle imamo ovde nule minus koren iz 2 i koren iz 2, kvadratna parabola ide ovako, smeje se zato što je kod ovog x na kvadrat koeficijent veći od nule. Ovde su rešenja negativna, ovde su rešenja pozitivna, dakle ovo x osa ovde plus beskonačno minus beskonačno. I moramo da uklopimo ova rešenja, da nađemo presek ta dva rešenja, moramo da imamo ispunjena oba ta uslova. Dakle, ovde kod ovog prvog smo imali, aj prvo značajne tačke da iscrtamo, značajne tačke su minus koren iz 2, minus 1, ovde imamo jedinicu, imamo koren iz 2, tu je x osa. Po ovom prvom uslovu koji imamo, dakle, rešenja idu od minus jedinice do minus beskonačnosti i od jedinice do plus beskonačnosti. A ova druga rešenja idu od minus koren iz 2 do minus beskonačno i idu od koren iz 2 do plus beskonačno. Znači, presek ova dva rešenja je ovo ovde. Znači, naš uslov zadatka je da x element od minus beskonačnosti do minus koren iz 2, ovde je dakle minus beskonačnost, unija od koren iz 2 do plus beskonačno. Sad je potrebno da rešimo, dakle, ovaj zadatak. Mogu na brzaka i ovde to da prepišem kako izgleda i sad trudimo se u ovoj nejednačini odmah da se oslobađamo ovih logaritama. Dakle, levu stranu prepišemo, a desnu stranu ćemo da transformišemo da dobijemo
tu neki logaritam za osnovu 1/3. Mi znamo onu formulu da je logaritam broja a za osnovu a jednak 1. Znači logaritam broja 1/3 za osnovu 1/3 jednak 1. Onda ćemo da pokratimo ovde logaritme, ali moramo da vodimo računa, jer kada zanemarimo ove logaritme koji imaju osnovu koja je manja od 1, u ovom slučaju to je osnova 1/3, onda mora se obrne znak nejednakosti. Dakle, ovde obraćamo znak nejednakosti. Ovde, naravno, nismo u ovom slučaju obratali znak zato što je osnova bila 27, a ona je veća od 1. Nego kad je osnova manja od 1, obrne se znak i ostane nam ovde logaritam od x na kvadrat minus 1 za osnovu 27 da je manje od 1/3. Sada želimo da ovo sa desne strane, što je da ga predstavimo u obliku logaritma sa osnovom 27, i to ćemo da napišemo. Mi znamo ako imamo neki logaritam broja a za osnovu a pa na neki stepen s, da će ta osnova i taj logaritam, to sve se bukvalno pokrati i ostane samo s. Što znači da ja to mogu napišem kao logaritam od osnove 27, broja 27 pa na ovu 1/3. Jer to bukvalno kad se skrati logaritam broja 27 za osnovu 27 ostane samo ova 1/3, što je upravo ovo ovde. Dakle, sad pokratimo ove osnove i dobije se da je x na kvadrat minus 1 manje od 27 na 1/3, odnosno x na kvadrat minus 1 je manje 27 na 1/3, zapravo treći koren iz 27, x na kvadrat minus 1 je manje od treći koren iz 27, to je 3, x na kvadrat, ovu trojku prebacimo sa leve strane, to će biti minus 3, ovo minus 1, to je minus 4, dakle x na kvadrat minus 4 će biti manje od 0, odnosno x na kvadrat minus 4 ćemo da izjednačimo sa 0 da vidimo koje rešenje se dobija, i nastavit ću zadatak ovde. Dakle, x na kvadrat će biti jednako 4, x će biti jednako plus minus korenu iz 4, x će biti jednako plus minus 2, odnosno sada kada crtamo kvadratnu parabolu, imat ćemo 0 minus dvojci i dvojci, i ovako će nam se smijati ta kvadratna parabola zato što je ispred ovog x na kvadrat koeficijent pozitivan. Ovde će biti negativne vrednosti, ovde pozitivne. Mi gledamo ovu našu inicijalnu nejednačinu. U toj inicijalnoj nejednačini tražimo rešenja koja su manja od nula, što znači da gledamo ove rešenja koja se nalaze između minus 2 i 2. I onda dobili smo rešenje naše nejednačine, i ta naša nejednačina ima ovaj uslov, pa moramo da presečemo rešenje nejednačine i uslov. Može na više načina, naći ću nacrtam brojevnu neku pravu, ovde x8, imamo značajne tačke minus 2, minus koren iz 2, imamo minus koren iz 2, 2, ovde minus beskonačno plus beskonačno, dakle ova prva ide od, uslovi idu od minus beskonačnosti do minus 2, do minus koren iz 2 i od koren iz 2 do plus beskonačnosti, a sa druge strane rešenje nam je između minus 2 i 2, tražimo presek, pa presek je ovo ovde, što znači da će ukupno naše rešenje biti da je x element od minus 2 do minus koren iz 2 unija od, ovde zapravo plus koren iz 2, od koren iz 2 do 2, odnosno kad bacimo pogled na ova rešenja, zaokružujemo kao tačan odgovor rešenje pod D. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!